Poštovani gledalci, dobroveče, ja sam Stevo Grkinić, vi gledate emisiju Politikom televizije Palma Plus. Naša večerašnja centralna tema je političko tržište u Srbiji, kakvo je ono u odnosu na region, Evropu i svet. Moj i vaš večerašnji gost, Aleksandar Protić, predsjednik Treće Srbije, dobroveče. Dobroveče. Gospodine Protiću, prvi put gostujete kod nas u Palmi Plus. Prvi put. A eto, za sve ima vreme. Šta hoću na početku da vas pitam? Do jula 2009. godine, mada vi još uvijek niste politička partija, zvanično, jeste politička organizacija, ali ne i partija, tako? U smislu pravne registracije, da, ali u smislu svega drugog političkog delovanja, načina političkog organizovanja, strukture partije i ostalo, praktično je da. Dakle, do jula 2009. godine novog zakona o političkim organizacijama, odnosno partijama u Srbiji, bilo je 600 stranaka. Danas ih ima 92. A sad ima ljudi koji kažu bolje nam je bilo kad je bila jedna komunistička partija nego onda kad ih je bilo 600 i sad kad ih ima 92. Dakle, moje pitanje za vas je šta je motiv za osnivanje još jedne političke organizacije? Pa ako je pitanje šta je motiv za osnivanje naše organizacije... Ili bilo koje? Pa sad mislim da nisam siguran da su motivi uvijek identični. Znači, kao što ste sami rekli, 92 političke partije, stranke, organizacije ili šta već, pretpostavljam da svaka ima neku svoju motivaciju, ja mogu da pričam šta je bila naša. Naravno. 6. oktobra prošle godine, znači 2012. godine, mi smo zapravo izašli pred javnost sa prvim dokumentom koji je bio zapravo jedna vrsta manifesta Treće Srbije, gde smo mi ukratko, onako jedan manifestacioni način, na stranici i po, objasnili zapravo koji je naš razlog i zašto baš taj datum, zašto baš 6. oktobar, nije bilo to slučajno. I razlog je bio dvostruke prirode, prvo što je to taj čuveni dan nakon 5. oktobra, koji svi nekako u Srbiji su gledali kao neki dan nesvanulih promjena. A s druge strane, nama je taj dan bio važan jer je tog dana, 6. oktobra 2012. godine, u zemlju vraćen princ Pavle. Regent Pavle je bio vraćen tog dana i pokopan u crkvi na Oplencu. I mi smo nekako iskoristili taj dan, pošto se poklopile te dve stvari, da baš tog dana objavimo svoj manifest. A zašto knez Pavle? Jer smo ga mi negde smatrali kao jednog od možda poslednjih ozbiljnih državnika koje je Srbija imala. I nekako smo poželjeli da na taj dan to objavimo, smatrajući sebe i želeći da mi budemo naslednici zapravo jedne ozbiljne politike. Sad kasnije, znači 1. avgusta ove godine, mi smo objavili naš program pod imenom Ništa nam nije teško. Ne znam koliko ste imali priliku da ga vidite, u svakom slučaju ga na našem web sajtu. Ima ga i na papiru, štampan i tako dalje. A 13. oktobra ove godine imali smo praktično snimačku skupštinu gde su izabrani organi, predsjednik, zamenik, 3 potpredsjednika, glavni odbor, izvršni odbor, generalni sekretar i tako dalje. Znači sve što praktično nalaže da jedna politička organizacija ima u svojoj strukturi da bi sve zadatke koje postavi ispred sebe mogla da realizuje na jedan dobar način. A motivacija je bila, možda ime političke organizacije najbolje govori zapravo koja je bila motivacija. Zašto Treća Srbija ime ovako na prvi pogled deluje dosta neobičajeno. I znam da su negde u startu, kad smo to ime odabrali, mnogi su bili ček, kako je ovo ime, o čemu se tu radi, ali ime zapravo govori negde o osnovnoj ideji politike Treće Srbije, a ona je zapravo da smo mi negde odrastajući, jer stranku negde ipak čine ljudi koji su odrastali u 90-ima, znači odrastali smo u tom periodu kad je zapravo počeo, pored onog silnog džumbusa koji se dešavao u državi, počeo negde višestranački život u Srbiji i mi smo zapravo negde doživjeli sve to da prosto imali ste neke dve epohe, epohu Miloševića i tu neku petooktobarsku epohu. Imali ste s jedne strane, imate još uvek jednu vrstu stranaka koja kaže vidi sve što je iz Srbije, samo to valja, sve što je iz inostranstva, to ništa ne valja, ne zanima nas da sarađujemo sa svetom, šta će nam to? Imate ove neke druge koji opet kažu pa dobro, ovo sve što je u Srbiji, to ništa ne valja. Mi samo moramo da slušamo svet i Evropa nema alternativu, sve što dolazi iz Evrope, samo to valja, ništa drugo ne valja. I prosto desila se nametnuta podela na neke dve Srbije. To dosta ovako grubo zvuči i grubo je podeljeno, ali nažalost vrlo često u javnom mnjenju imate vrlo često te podele. I pogotovo je to bilo negde na onim prethodnim izborima jako podeljeno. I mi smo negde se odlučili, kažemo pa čekaj, mi sebe ne vidimo zaista kao neki novi ljudi u celoj priči, političkom delovanju, mi sebe ne vidimo ni da pripadamo jednoj ni drugoj, ne vidimo da ni jedna ni druga su nešto što nas zadovoljavaju, vidimo razne probleme na jednoj drugoj strani i onda smo prosto odlučili da sebe nazovemo, da tu našu ideju zapravo nazovemo Treća Srbija, kao jedna koja će
na neki način ne možda pomiriti te dve i izmiriti te dve strane, ali na neki način možda i da. Možda ne odmah, ali u nekom trenutku... Ako to nije zapravo, utopija. Pa nije utopija, zato što zapravo, kako bih vam rekao, i u jednoj i u drugoj stvari postoje neke stvari koje su u redu. Ali to ne znači da sad treća Srbija treba bude kompilacija prve i druge, nego ona zapravo, što ja kažem, mora da bude iznad tih podela. Jer zapravo kao u svakoj podeli, šta je ključ svake podele? U većini slučajeva to je jedna površnost i jedno zastupanje ekstremnih polova. I mi konačno moramo u Srbiji malo da zaboravimo površne stvari, moramo konačno da krenemo da se bavimo ozbiljno i politikom i ekonomijom i svim nekim, i kulturom i obrazovanjem, znači svim nekim životnim stvarima moramo početi da se bavimo na ozbiljan i temeljan način i samim tim, čim krenete to tako da radite, onda nema tu mesta za površnost, nema tu mesta više za neke ekstremne polove, nego jednostavno ima mesta za pamet, razum i rad, a onda je to taj neki treći put, kako mi moramo da ga zovemo. Da, kad ste spomenuli 6. oktobar kao vrlo zanimljiv datum u našoj bližoj istoriji, ja sam bio učesnik demonstracije 5. oktobra tada u Beogradu i inače od celoj Srbiji. Znam, kad se kasnije formirala vlast, da su mnogi konstatovali da se zapravo nije promenila svest, nego se promenila vlast i da je to ključni problem posle 5. oktobra. Da li se slažete s tom konstatacijom? Pa, slažem se, apsolutno. I to je ono što zapravo, ne samo da se nije promenilo... Što nas možda još prati i dan danas. Tako je, to znači ne samo da se nije promenilo nakon 5. oktobra, nego se to nije promenilo ni danas i naša prosto svest, i ne samo kad kažem šta to znači, i svest političara, i svest ljudi koji se bave privrednom, i svest građana, nažalost, ako se i promenila se na gore. Ali ako pričamo o nekim promenama, ja podrazumevam da pričamo o nekim promenama na bolje. Apsolutno. Ako pričamo o promenama na bolje, plašim se, naravno, ne valja ništa generalizovati. Verujem da postoje razni pojedinci u raznim grupacijama i tako dalje koji vuku neke stvari na bolje, ali ako pričamo generalno o društvu, pa mislim da to sami građani vide, ne moramo ni vi ni ja da im to kažemo, da prosto, da se većina stvari, nažalost, nije promenila. Znate, a pritom ja mislim da jedna od osnovnih stvari politike nije samo da sad, evo, ja nekako znam da moramo da gostujemo po emisijama, da to je neminovno da građani čuju šta svako od nas iz različitih političkih opcija ima da kaže, ali nažalost to se vrlo često svede samo na to. Vi dođete na komisiju, nešto pričate i tako dalje, a zapravo da konkretno se malo šta radi. Da, ispada da je za građane Srbije juče istorija. Šta god ko kaže, gde je tu odgovornost zapravo političara? Kad neko nešto kaže u izbornoj kampanji, ja ću da uradim to i to, do tada, tada i tada. Rok, realizacija. Pa, znate i sami, ne samo da se zaboravilo, nego znate i sami da je u većini slučajeva, nažalost, ali to je prosto tako, vi kandidujete jednu politiku na izborima, građani za tu politiku glasaju ili ne, ali ako pričamo onima koji glasaju, vi onda nakon izbora potpuno sprovodite neku drugu politiku. A dobro, promenile su okolnosti. A dobro, naravno, da, to uvek se kaže promenile su okolnosti, ali to je tako jako dug vremenski period. Da jedno kandidujete, drugo sprovodite. Jedno pričate, drugo radite. I tako da to je vrlo jedna zbunjujuća i kontraverzna stvar koja u krajnjoj liniji dovodi do toga da je narod izgubio poverenje u politiku, da je narod izgubio poverenje u političare i zapravo smatra da je u isto vreme nekako se političari odrodili od naroda. Političari su neki ljudi koji su tako žive u televizoru. Znate, mi živimo, ali narod posmatra nas kao da živimo u televizoru, a oni žive u kućama. Mislim, što zvuči ovako malo čudno, ali zaista je tako. I na taj način, kad se političari odrode od naroda, a narod smatra onda političare nekim nedostižnim ljudima, ili političare doživljava kao neke, kako bih im rekao, kao neke pop zvezde, vrlo često je tako, ili prosto narod neće time da se bavi. Građani time neće da se bave i onda na izbore ne izlaze, ili izlaze onako potpuno nezainteresovani i onako oportuno izlaze da glasuju. Kažu, dobro, koja je sad najjača partija, pa to ću da zaokružim i tako dalje, što nije dobro. Jer to se odražava na njihov život. To se odražava na svakodnevni njihov život. Od ujutru kad ustanu, da li će biti gužva u saobraćaju, da li će imati šta da kupe da jedu, da li će, ne znam, 300 nekih stvari, koliko će koštati obdanište, da li će biti skupo ili jeftino školirano na fakultetu njihovom detetu, da li će zapravo klima biti dobra da im dete odrasta i tako dalje, i tako dalje. Ima tu, mislim, zapravo sve stvari u životu su povezane sa politikom. Da, ako se nećete baviti politikom, ono će se baviti vama. Apsolutno, to je dan apsolutno. Kad već govorimo, ajde sad da dođemo na glavu centralnu temu oko tržišta, reći nekoliko podataka koji će biti interesantni našim gledalcima. Na primjer, koliko gde ima političkih partija, okruženja i kakve su to države.
ajde ovo što je nama bliže, recimo, Srbija ima 92, Bosna i Hercegovina ima 190 političkih stranaka, Hrvatska 112, koja je duplo manja od Srbije, ali pazite, Velika Britanija ima 12 političkih partija, ogromna je Velika Britanija, Kina 9, Amerika, pored one dve najjače partije, demokrate i republikanci, ima 20 političkih partija. Švajcarska 30, dakle 3 puta manje od Srbije. Švedska 75, Mađarska 18. Da li, sad mi ovdje moramo pročitamo iz tih podataka da što su zemlje siromašnije, što su nesređenije, to je više političkih partija i više motiva za svađe, za čuda raznorazna. Ne znam što bih vam rekao da se ponovo slažem sa vama, ali bih dodao bih još par stvari. Znam za većinu tih podataka i, kako bih vam rekao, Srbija u nekom smislu, nažalost je reč koju ponavljamo već dosta dugo, ovih 10 minuta, dosta puno, jedno predpolitičko društvo. Što je jako čudno, ali s druge strane možda negdje objašnjivo, ali mi prosto imali smo taj jedan diskontinuitet od koliko je to, 50 godina, možda nešto malo manje, ili možda čak punih 50 godina nemanja parlamentarnog višestranačkog života, tako da očigledno u tih 50 godina, dok je bila samo jedna partija, se ta neka tradicija zapravo kontinuiteta političkog delovanja negdje izgubila, a s druge strane, sve te neke partije koje su kasnije nastale 90-ih, njihovi, što vođe, što članovi, isteknuti članovi, su zapravo negdje proizišli iz te jedne stranke koja je bila, zvala se Komunistička partija Jugoslavije. I onda, kako da kažem, mi smo definitivno predpolitičko društvo i u tom predpolitičkom društvu političke partije ne služe, nažalost, samo za političke ideje, nego vrlo često služi kao neka vrsta jednog biznis modela. Čak bi ja to nazvao političko preduzetništvo. Tako da, ne na negativan način. Preduzetništvo je jedna divna stvar, nažalost nedovoljno eksploatisano u Srbiji, ali političko preduzetništvo je zapravo možda lider u preduzetništvu u Srbiji. To je jedna od ozbiljnijih preduzetničkih grana u kojima... To su najstabilnije firme. Da, su najstabilnije, ali u svakom slučaju očigledno profitabilne firme. Tako da, od tih, kako ste rekli, 92 partije, znate i sami koliko ima partija gdje vi prosto sem lidera partije ne znate nikoga. Tako, takvih partija ne možda, nego takvih partija zasigurno ima najviše. To je jedan od razloga, znači prosto jedan model gdje sad pojedinac ostvaruje svoju neku, kako da kažem, životnu šansu, a ne političku šansu za sve. Jer ono kako bi trebala da se doživlja politika i kako mi doživljamo politiku, to je da vi jednostavno jedan dobar deo svog života žrtvujete za jednu javnu stvar. A politika je javna stvar, jel tako? Kad se predaje sa grčkog, znači mi jednostavno jedan dobar deo svog života odvajamo za jednu javnu stvar, delamo jednom javnom prostoru, znači ne za nas, nego upravo za sve, za javnost. Dakle, za sve ljude koji čine te javne prostore, to su svi građani koji žive u državi Srbiji. Međutim, vrlo često to nije slučaj. I druga stvar je, naravno, kako kažemo čuveno, 2 Srbina, 3 stranke ili već tako nešto. A 3 Hrvata orkestar. Da, to je... Tako da to je jedna druga stvar, da jednostavno vi čim imate neke male razlike u mišljenju, vi se odmah razilazite, formirate svoju stranku, pa onda u tom razlazu obično se već odmah dvojica posvađaju, pa se umjesto jedne formiraju 2 ili 3 i tako dalje, i onda imate jednostavno jednom geometrijskom progresijom nastanak stranaka. Pa znate i sami koliko je stranaka nastalo, recimo, je tu uslovno rečeno iz Demokratske stranke. I tako dalje. Najviše zapravo iz Demokratske stranke je nastalo danas partija. Tako da to su, nažalost, jako loše stvari i ne znam, ja se nadam da će u budućnosti to neko doći na svoje. Jer po nekoj prirodnoj stvari to mora. Znate, kad dođe nešto, kad se jednostavno imate rast, to jednom trenutku samo padne. Jednostavno, matematički postoji pravilnost da to mora doći na svoje. Sad, na nama je da radimo da to što pre dođe na svoje. Da. Kada neko ste, postoje 2 Srbije, vi ste kao treća, tako, od kada su počeli da se stvaraju stranke u Srbiji, bila je podela na radikale, tradicionaliste i na liberale, demokrate. Pa čak su radikali bili protiv uvođenja železnice u Srbiji svoje vremena, to je bilo prije 150 godina za koliko. Da li još to traje, ta priča? Jedni su za istok, za Ruse, drugi su za Beč, za Austrijance, za Zapad. Pa ja mislim da da. Mislim da nas to i dalje prati, da, apsolutno. Pa vidite, na primjer, ovih dana, evo, krenula ova serija Ravna Gora. Na RTS-u, da, nisam ja gledao, moram pristati tu prvu epizodu, ali vidim javnost, kako odmah, se raspolutila na 2 pola. Na Zvezdu i Partizan. I sad kreće,
jedni su protiv, drugi su za, i zapravo tu se niko ne bavi više ni serijom, ni feminizmom, ni čak se ne bavi ni istorijom, što najgore, nego se tako bave. Samo prosto ovde treba dati ljudima povod da se oni sukobe oko nečega. Tako da, nažalost, vi dalje imate to jednu priču, to opet, Zapad nema alternativu, Evropa nema alternativu, a sami vidimo da Evropa traži sebi alternativu danas, jer Evropa, mislim, ta Evropska unija, kako bih vam rekao, postoji, ali suštinski ne na način kako ona to zamislila i kako je postojala pre možda nekih 10-15 godina. A dobro, izvinjam se, kad mi kažemo Evropska unija, mislimo na Francusku, Nemačku i Englesku, Evropska unija i Bugarska i Rumunija. A dobro, tako je. Imamo raznih Evropskih unija. Ima bar 3 Evropske unije. Bar 3 Evropske unije, ali o tome niko ovde ne priča, znate, pogotovo ne ti koji pričaju kako je to. Evropska nema alternativu, a s druge strane imate neki koji kažu ne, mi ćemo to saradnja sa Kinom, sa Indijom, ne znam ja, Brazilom, BRICS i tako dalje. Sve je tu u redu, apsolutno, mi trebamo da sarađujemo sa svima, i sa BRICS-om i sa Europskom unijom, sve je tu u redu. A da li trebaju oni sa nama? Ali gde je tu sad, šta vrlo retko čujemo? Vrlo retko čujemo da neko kaže, ok, ajde sad da vidimo gde je ovde naš interes. Gde je ovde srpski interes? I gde je kineski interes kod nas? Tako je, znači, ali da kažemo gde je srpski interes, pa ajmo, i kako ćemo mi nekoga sa strane, kogod on to bio, da zainteresujemo da bude partner u tom srpskom interesu. Kako ćemo pre svega da zainteresujemo naše činioce ovde, naše privrednike, naše građane, naše političke partije da rade za srpski interes. Da bi bili partner, morate biti bitni. Ako niste bitni, niste partner. Tako je, naravno. Da li smo mi bitni Kini i Indiji? Pa mislim da ste ovim pitanjem dali odgovor. Da. Dakle, ajde sad treća Srbija. Rekli ste, ajde, to je više proklamacija, mi smo treća, da pomirimo jednu i drugu, nego šta su vaše glavne smerice? Šta kaže vaš manifest, konkretno? Šta je suština vašeg programa i vaših ciljeva? Kažem vam, u tom programu koji je pod imenom... Ja imam taj manifest. Znači, program pod imenom Ništa nam nije teško, to je razrada tog manifesta, on ima 21 tačku i zapravo u toj 21 tački ima 21 tema kojom se bavi i sad će neko reći, pa dobro, tim svim temama su se negde manje više bavili ostali. Da, svi su programi slični, svi su programi slični, u svakom programu to je spisak nekih, ajde kažemo, lepih želja i od toga nema ništa. I taj neko ko bi to rekao da sad nas ne pozna i da sad prosto ne prati šta mi radimo, pa jednim dobrim delom bi bio u pravu. Međutim, ono što je po nama ključna razlika, to je da Srbija mora da mora neko da zaboravi velike ideje. Što ne znači da sad mora da ih zaboravi u potpunosti, nego jednostavno mora da, ajde, nek ima velike ideje, nije sporno, ali mi moramo imati do te velike ideje, mi moramo ostvariti kroz 100 malih ideja, kroz 200 ili kroz 500 nekih malih i merljivih ideja. I ne samo ideja, to je ono što je ključno, nego kroz realizaciju tih ideja. To je suština. Tako da, ono što je u suštini negde ključna stvar u tom našem programu, i ne samo u programu, nego zapravo ono što će biti suština u našem radu i u našem delovanju i tako dalje, to neće biti pitanje samo ideja, ili ideje su već tu, njih smo već kandidovali i već smo ih prezentovali. Naravno, još ćemo ih prezentovati, već pre svega kako realizovati te ideje. Znači, i to je ono što, nažalost, se dugo vremena ovde niko time ne bavio, ali mi ćemo pokušati se baviti upravo time kako određene ideje realizovati i kojim to putem doći do određenih ideja. Evo, recimo, primjer ekonomije. Svi pričamo o ekonomiji iz jednostavnog razloga, ali tako, to je osnovna... Vidimo da ne valja. Vidimo da ne valja i vidimo prosto svaki čovjek kad ustane i kad dobije onom 1. ili 15. kad već dobije platu ili kad je treba da je dobije, a ne dobije, prosto naravno da mu je ekonomija jedna od glavnih tema. I sad mi stalno pričamo, imate jedne koji kažu u redu, strane investicije, subvencije za strane investitore, privućemo strane investitore, ili domaće. Pa ne, ali imate jednu grupu koja forsira to, imate drugu koja kažu, dobro, ok, domaći investitori, domaći privrednici i tako dalje. I šta mi imamo na kraju od svega toga? Imamo da zapravo domaća privreda vrlo malo se bavi proizvodnjom, tako? Znači, uglavnom je to neki uvoz, trgovina i tako dalje, dok ove strane investitore vi ne možete privući tek tako, vi morate nešto da im ponudite. I na kraju kad uzmete, apsolutno, i vi sad na kraju, kad uzmete i to analizirate, dođete do jednog vrlo jednostavnog zaključka. Do kog, nažalost, evo, tek vidim sad dolaze pojedinci i vidim da nekako imaju, opet i narod podelio i tu oko mišljenja. To je da zapravo, ako nemate dovoljno edukovan narod, ako nemate dovoljno, znači, obrazovane građane, šta im možete da ponudite? Ne možete ponuditi puno toga. Ja sam se skoro vratio sa nekog puta iz Južne Koreje. U Južnoj Koreji ima 93% visoko obrazovanih ljudi
u uzrastu preko, znači oni kojima je moguće da budu dobro, znači preko 21 godine, 93% ima visoko obrazovanih. Naravno da je to neki deo koji mi u Srbiji nikad nećemo moći da postignemo, ne samo u Srbiji, nego u većini zemalja u svetu, oni su po tom primjeru zaista ekstremni, ali mi u Srbiji imamo negde između 6,5 i 7% visoko obrazovanih i to sa evolucijom ovog nekog vrlo diskutabilnog privatnog školstva, koje nije diskutabilno zato što je privatno, nego prosto taj privatni sektor u obrazovanju vrlo često služi samo za brzo sticanje kapitala, a vrlo retko se zapravo bavi suštinskim obrazovanjem. Pre, znači, uvođenja tako masovnog privatnog obrazovanja, svega je bilo 4,3 visoko obrazovanih. I sad, evo, pitam ja vas, šta mi možemo nekome da ponudimo, stranom domaćem investitoru, bilo kome, koje mi to stručnjake možemo da ponudimo sa 4,3 visoko obrazovanih? Pa jako malo. I jedan jako mali broj delatnosti. I onda tu dolazimo zapravo do ozbiljnog problema. Jer ako mi privučemo nekog stranog investitora, šta on može da dobije od nas? Od tih takozvanih ljudskih resursa. Može dobiti jednu radnu snagu koju on naravno neće htjeti da bude nešto sad spektakularno plaćena i to je ono što se zove stalno jeftina radna snaga. Pa ako su mi dotle dogurali sa nekom tradicijom koju imamo, sa nekom državom koja postoji više stotina godina i više vekova zapravo i tako dalje, ako smo mi dotle dogurali da danas budemo u Evropi neka jeftina radna snaga, plašim se da to i tekako nije dobar put. Tako da ono što je naša... Šta je alternativa? Šta je alternativa? Alternativa je da mi prvo moramo da se vratimo sami sebi i da krenemo da sređujemo stvari u svom dvorištu, da jednostavno naš pogled ne ide konstantno preko ograde. Mi već 20 godina gledamo preko ograde. Gledamo kako je to u Evropi, gledamo kako je to u Rusiji, gledamo kako je to amo nama. Ne, ajmo da gledamo u svoje dvorište i kad budemo pogledali u svoje dvorište, shvatit ćemo da tu postoji gomila jednog šuta i đubreta koji samo uz jedan rad u kontinuitetu može da se počisti. I kad to počistimo, onda ćemo na toj počišćenom dvorištu moći da zidamo nešto novo. A za to novo će nam osnov dati jedna kultura, jedna dobra identitetska politika, jedno redefinisano i bolje organizovano obrazovanje i moramo da shvatimo da zapravo sve promene koje treba da se desi u srpskom društvu ne mogu se desiti preko noći. To je velika zabluda. Ko to priča i ko te... Naravno da je lako... Ali to se, gospodine Protić, priča već 25 godina. Ne može ništa preko noći. Ne, znam, ali... I tako će pričamo 50 godina, ne može ništa preko noći. Priča se da ne može ništa preko noći, ali se na tome očigledno ništa ne radi. Znači, ajmo da počnemo da radimo na tome. I da počnemo da radimo, nego da ozbiljno radimo. I da onda ako kažemo, u redu, evo, za taj proces treba 7 godina, da radimo tako da za proces 7 godina da nek treba 3. Ajmo da radimo ubrzano. Ajmo svi da radimo na tome, pa da za proces 7 godina treba 3, ili godinu i po, ili 2. Jer znate, danas u vreme visoke tehnologije, vreme medija i generalno vreme brzog života, ne treba vam više toliko vremena koliko vam je trebalo pre 10, 15, 20, 30 godina. Tako da kada se kaže za nešto treba vremena, to ne znači da nam treba sad životni vek, ili pola nečeg životnog veka, što je možda nekada trebalo. Tomorrow never comes. Da, tako da ne, ali prosto ne može sutra. Ali može za godinu dana. Možda može nešto i za pola godine. Ali sutra i prekosutra ne može sigurno. Da. Ali kad govorimo o celoj toj priči, da bi se jedna stranka afirmisala i da bi ispunila te ciljeve o kojima vi sad pričate, potrebno je vreme, tako, da bi vi postali ne kao jedan od producenta sindikata kao muzičar, nego kao političar, kao predsjednik stranke i vaše kolege i svi. Vreme, kondicija i pare. Tako je. Imate li vi za to kondiciju? Vreme imamo, kondiciju imamo. Da bi objasnili ljudima šta zapravo vi hoćete. Kondiciju imamo, eto, Bog nam je dao da imamo toliko godina još uvek koliko imamo, nismo mladi, ali imamo tu mladalačku energiju. Tako da to, a što se tiče novca, znate kako vam kažem... I sami ste rekli prema smo ušli u studiju koliko košta da bi se registrovao politička stranka. Ne, apsolutno, da. Što se tiče novca, tu postoje dve stvari. Jedna stvar je da način kako su do sada organizovane političke partije ovde, što je bilo zapravo nasleđe onog starog organizovanja komunističke partije, on je jedan jako glomazan način i samim tim, pošto je glomazan jako i skup. Kao što smo rekli malo pre, vremena se menjaju, tehnologija se menja i tako dalje i više nema potrebe za nekim delovima takvog načina organizovanja. Za nekima i tekako ima. Vi morate imati odbore, vi morate imati ljude na terenu, vi morate imati 300 nekih stvari, ali prosto komunikacija danas mnogo brža i samim tim to jako pojeftinjuje. Ako vi umete na jedan savremen način da se organizujete, to vam znatno pojeftinjuje vaše delovanje. S druge strane, mi se trudimo zaista da okupljamo ljude kojima politika nije prvo radno mesto.
Ili jedino zanimanje. Pa dobro, ili jedino, ali kažem jedino ili prvo, kako god. Već se zaista trudimo, evo u tome da sad uspevamo da okupimo oko sebe i u sebe ljude koji su zapravo već negde i rečju i delom treće Srbije. Da. Tako da kažem, znači ljudi koji ne samo da imaju šta da kažu, nego svojim životom imaju da dokažu to o čemu pričaju. A onda se podrazumeva da ako ste vi u svom životu se već negde dokazali i već ste negde, uslovno rečeno, ostvaren čovek, da vi imate ipak i neku finansijsku zaleđinu. Tako da mi da sad funkcionišemo relativno dobro od raznih donacija, priloga naših članova. Znači nikoga sa strane, nikoga koja je sad tu neki finansijer iz senke i tako dalje, već pre svega od naših članova, simpatizera i ljudi koji prosto... I mnogima malo čudno zvuči kada pita od čega se vi finansijskari od članarine. Ali ne, pa ne, vrlo jednostavno. Evo, ja imam svoje neke 2 kompanije i sad ja odvojam svaki mesec, svako od nas odvaja nešto. Kako da vam kažem, i kad puno ljudi odvaja malo, onda to nije, za sad to nije problem. Da. Ono što će vas opredeliti prema biračima, prema građanima su vaši rezultati. Vi ste deo vlasti u Novom Sadu, to što naši gledalci, možda većina njih to ne zna, da je treća Srbija deo vlasti, imate pomoćnika gradonačelnika, tako beše? Da, mi imamo pomoćnika gradonačelnika, 2 savjetnika gradonačelnika, imamo resor kulture, resor privrede. Deo ste vlasti u drugom gradu Srbije, imate jednog poslanika, odnosno jednu poslanicu u Narodnoj skupštini Republike Srbije, dakle vi ste deo vlasti, deo ste neke priče, ozbiljne priče. Dakle, kako ćete izaći kad kažete mi smo vladali u Novom Sadu i to su naši golovi? Ima li rezultata? Ima rezultata, apsolutno. Znači, mi smo u Novom Sadu pre svega se bavimo nečim što je to možda drugi nisu hteli ili su smatrali da možda nije toliko važno, ali mi smo od samog starta smatrali da je to jako važno, to je oblast kulture. Tako da, što se tiče oblasti kulture i ono sve što ide uz kulturu, kultura nije, vrlo se često kultura shvata na jedan pogrešan način, da je to sad, ne znam, neka umetnost, nešto za elitu, to je nešto sad tako, ne znam, pozorišna predstava, slikarska izložba, ne znam, nešto, međutim, to jeste jedan deo kulture, međutim, kultura je jedna mnogo šira stvar i pre svega zadire ono što mi zovemo identitetskom politikom. I ta identitetska politika, ne znam koliko građani ovde u Jagodini znaju, ali pretpostavljam da znaju, je bila u jednom ozbiljnom problemu, ne samo u Novom Sadu, već pre svega u Vojvodini, gde evo na poslednjem popisu, ne znam koliko to građani znaju ovde, ali u Vojvodini je bila jedna veoma jaka kampanja, očigledno ispraćena sa dobrom količinom novca, gde je bila preporuka da se građani popišu kao Vojvođani. I znate, to je pitanje koje direktno ulazi u polje kulture, direktno ulazi u polje identiteta. Tako da ja mislim, ne da mislim, nego znam da je za ovih godinu dana jako puno urađeno na tom polju i prosto taj kulturni centar, koji je ta neka krovna kulturna institucija grada Novog Sada, prvo što je postala mnogo bliže građanima, znači u prethodnoj vlasti, iako ne volim nikada pričam šta je radio neko prethodni, prosto to sad bi mogli doveka o tome šta je bilo je, ali jednostavno, ne znam, tu sad vođena neka čak i statistika koja kaže, na primjer, da ne znam, programski, po ne znam, nekim stvarima koje su tamo rađene, je kapacitet toga dignut za 760%. Što svako delo je nadrealno, kaže, pa čekaj, kako je to moguće? Pa moguće je kad se pre toga ništa nije radilo. Ili se jako malo radilo, naravno da je moguće. I moguće je naravno kad vi dođete tamo spremni da nešto radite. I onda je takođe isto, imate nameru da radite i znate kako da tu nameru ostvarite. Tako da, pre svega, ali ne samo na tom polju, na polju privrede, sad se tu dešavaju neke stvari. Pre svega, Novi Sad je veoma jak u polju IT-a, čak i negde lider u Srbiji na tu temu po broju zaposlenih u IT sektoru. Tako da i na tu temu se dosta toga radi u Novom Sadu, na temu patenata i tako dalje. Znači, pre svega na toj nekim inovativnim stvarima u privredi, na novim tehnologijama, jer mi smatramo zaista da je to budućnost. I to je ono što uvek začuđuje ljude kod nas. Mi kažemo, pa čekaj, kako vi to s jedne strane pričate, tradicija, identitet, kultura, a s druge strane se za neke moderno, visoka tehnologija. Pa nije, ne, nama tu ništa nije sporno, ali prosto izgleda ljudi nisu baš navikli da se spajaju te dve stvari, nego su navikli ili na jedno ili na drugo. Ali mi smatramo zapravo da je jedno i tekako povezano s drugim i da drugačije ne može da bude. Da. Kada govorimo, gospodine Protiću, o budućnosti naše države, svakog dela naše države, vrlo je bitan segment kako se odnosimo prema omladini i šta to dolazi iza nas, je tako? Kažu neki Novi Sad je srpska Atina, neko će reći balkanski Bruklin, sva što se dešavalo u zadnjih pola godina u Novom Sadu, ali u Beogradu još više. Gledali smo utakmicu na Marakaniji pre prošle subote, logorske vatre, kao u filmima od divljeg zapada. Šta je rešenje? Recimo, ja sam bio nedavno u Beču, gde smo dobili podatak da grad Beč
ulaže godišnje 45 miliona evra u te svrhe. I zato je on proglašen ponovo za najbolji grad za život mladih na svetu. Znači, ljudi se time ozbiljno bave. Omladinom i decom, edukacijom, kulturom, identitetom. Apsolutno. A mi smo tu i na jednoj... A mi smo ne, pa mi je to vam je, pa znate u budžetu koliko je 0,3 na primjer ide posto za kulturu. Jer se smatra da je to... Šta ćemo sa omladinom? Moram da ispričamo jednu malu kratku priču. Šta je zapravo mene negde lično negde opredelilo da na kraju da se bavim politikom. Mislim, ja pre toga se bavio nekim drugim stvarima, mislim, bavim se još uvek, ali u nekom društvenom angažmanu, bavio sam se nekim društvenim aktivizmom kroz Beogradski sindikat i mi smo u jednom trenutku 2011. godine držali neke tribine i išli po fakultetima koji su se zvale Uticaj popularne kulture i medija na sistem vrednosti, pre svega kod mladih ljudi. I nekako inspirisan time što sam tamo video i reakcijama koje sam doživeo, ja sam zapravo odlučio da krenem da se direktno upletem u sve to da se bavim politikom. I vrlo interesant, mislim, ovo je jako dobra tema, mislim, znači, mladima se, nažalost, zapravo ne znate šta je gore. Da li je gore kad se njima niko ne bavi ili kad se njima neko bavi na pogrešan način. Znači, prosto ne znate šta je gore od te dve stvari. Ali u svakom slučaju, jedan od najozbiljnijih problema jesu upravo mediji. Jesu upravo mediji i ta neka, ajde da kažem, neodgovornost medija, jer, kako vam kažem, kad vi nemate novca, u Srbiji niko nema novca, vi ste onda upućeni na neke najjeftinije načine provođenja vremena. Najjeftiniji način provođenja vremena je ili na ulici, ili televizija, ili internet. Sad, ali televizija mu nekako dođe na kraju kao nešto što je kod Srba još uvek najdominantnije. I onda, šta vi možete, ili evo novine, na primjer, koje su vam tu negde, i dalje Srbi dalje vole da čitaju novine, što je dobro, ali nije dobro što oni imaju da pročitaju. Znači, novine služe zapravo kao da imaju funkciju plašenja naroda. I kad otvorite naslovne stranice bilo kojih novina, vi možete da pročitate ko je bio s kim, ko se s kim negde povato, ko je koga negde udario sekirom i ne znam ja što vi to kad pročitate, ako to sad nekako ozbiljno krenete da doživljavate, zaključite se u kuću i to sa 4 brave i pusti televizor, a onda ćete na televizoru da vidite isto. Na televizoru ćete vidite, znamo sad da ne napravimo, sve ove neke silne, da sad ne reklamiramo, sve ove neke silne reality emisije koje zapravo zaista promovišu jedan antiživot. Ja sećam vremena, sad ovo nije kao neki stari čovjek koji vole kaže, evo u moje vreme, ne znam ja šta, da ne bude da je u moje vreme, to moje vreme nije bilo toliko davno. Ali ja se sećam, i ne samo da se sećam, nego znam vrlo dobro koliko je na moj negde i karakter i na moje prosto negde obrazovanje imalo uticaja prvi program radio televizije Beograd, tako RTB, i njegov kulturno-obrazovni i dečiji program. To je bilo jako dobro, ne samo da su te emisije bile jako profesionalno urađene, nego su one bile po jednom vrlo jasnom konceptu napravljene da one tu decu i taj mladi svet koji sedi ispred televizora, na koji način koje poruke da im pošalje. I opet se vraćam, evo sad kad smo na ovoj temi, ove Koreju koju sam boravio pre 2 nedelje, oni imaju, ja sam tamo bio gost njihovih državne televizije koja se bavi baš edukacijom. Educational Broadcast System, oni imaju 4 kanala. 4 kanala državna koja se isključivo bave edukacijom. I od toga imate jedan kanal koji se bavi istorijskim emisijama, drugi kanal koji se bavi naučno-popularnim nekim stvarima i imate 2 kanala na kojima isključivo imate dodatne časove, 24 sata. Na jednom kanalu dodatne časove za srednje škole, a na drugom dodatne časove za fakultet. I kad imate taj koncept, onda je logično da imate 93% visoko obrazovanih. Jer vi ste prosto uvezali jednostavno potrebu države da školuje i da stvara ljude, da stvara kadrove. I uvezali ste ono što je moderno, uvezali ste ono što je savremeno i ono što je zapravo svakom čoveku ispred. A to je ono što je zapravo zamenilo ono neko ognjište iz, ne znam, 15., 16., 18. veka, ognjište je danas televizor. I sad mi možemo kažemo, ok, treba ugasiti televizor, razbijemo ga, ne treba nam. Pa teško ćemo to raditi i pitanje je da li je to dobro. To nije dobro, ali trebamo da promenimo sadržaj koji se na njemu imituje. Ako već imate privatne televizije koje imituju taj neki sadržaj koji očigledno nije baš, nije dobro regulisan zakonom, znate, ako vi promovišete tako neke stvari, ne znam, mene čudi kako ovde, trebalo bi se uvesti, zaista, kao u vreme bivše Jugoslavije. Znate, sećate se sigurno da je bilo onaj porez na šund.
Pa vi lepo naravno da se sećam. imate one LP-e, one Mice Trofrtaljke, onda ima lepo tu porez na šund, pa vi sad kupite 1.000.000 ploča, nije sporno, ali od tog poreza ići ćemo da plaćamo novac za umetničku muziku, za kulturno-obrazovni program. Ja bih čak ovde taj novac preusmerio u nerazvijene sredine i tako dalje. Postoje tu rešenje, ali prosto njih neko mora da se uhvati. Ali gde vi dođete do toga da su očigledno određeni privatni moćnici, tako da ih nazovem, u nekim delovima očigledno jače od države ili dovoljno jaki kao država i uspevaju zapravo da taj jedan komercijalan sadržaj, ali komercijalan u lošem smislu, komercijalan i vulgaran i prosto, i ne samo vulgaran, nego prosto šalje se jedan potpuno pogrešan vrednosni sistem. I kad imate tako godinama da zašaljete jedan vrednostni sistem, onda su potpuno logične dve stvari. Jedna, da imate masu mladih ljudi koji su odgajani po tom vrednostnom sistemu i koji su zapravo jedna vrsta, ajde kažem, neću reći izgubljene generacije, pošto ja zaista verujem u to da svako može da se vrati na pravi put, a s druge strane imate jednu puritansku i ekstremnu reakciju na ovo. I onda imate razne već grupacije, što sa leva, što sa ekstremno levog, što sa ekstremno desnog i tako dalje, imate ekstremne neke nacionaliste, ekstremne anarhiste, ne znam, s druge strane, koji zapravo reaguju na ovo ovde. I ta reakcija je potpuno prirodna. Ali problem je u tome što ni ta reakcija, ni ova prirodna pojava zapravo nisu dobre za društvo u celini. Znači, suština zapravo u strategiji, recimo, Poljaci su kao država, najmanja kriza je kod njih se osetila, oni su ljudi seli, njihova vlasti, ulažemo u dva pravca. Jedan je obrazovanje, drugi je poljoprivreda. I 80% para su dali tamo. Sad, da li vi kao treća Srbija, ako bi nekad došli na vlast, vidite da ako treba da sedne i da se dogovori gde mi to zapravo idemo. Idemo pravo, levo, desno, nazad, kako? Apsolutno. Mi smo na ovoj našoj izbornoj skupštini koja je bila 13. oktobra imali taj neki prvi deo skupštine koja je bila izbornog karaktera. Glasati organi i tako dalje. Klasično, međutim, onda je nakon toga usledila jedna rasprava koja je trajala, boga mi, 3 sata. 3 sata u kojoj učestvovalo negde oko 30 delegata koji su se javljali za reč. I taj deo je bio zatvoren za javnost, međutim, mi smo to snimali sa nekih 5-6 kamera i taj snimak će biti negde od sledeće nedelje pušten u javnost, što po lokalnim televizijama, što na internetu i ljudi će moći da vide nešto što ja mislim da dugo vremena nisu imali prilike da vide u političkom životu Srbije, a to je zapravo, to su dve stvari. Jedna stvar je da, evo mi već sad u samom startu imamo bar 30 tih koji su tu govorili, mogu da govori 60 ljudi, ali prosto nije bilo vremena. I imamo 30 ljudi koji zaista svojim prethodnim radom u svom životu mogu da posvedoče o istinitosti reči koje izgovaraju. A šta je zapravo bila tema? Mi smo tu pokušali da nekako kandidujemo koje su to teme važne za Srbiju danas. Šta je to zapravo što Srbija 2013. godine mora nekako hitno da preduzme i jedna druga stvar, koje su to važne stvari koje ne mogu hitno da se urade, nego za njih treba jedan i po ono što pričali malo, jedan vremenski sled u nekom nizu godina koje dolaze, ali da zapravo to mora da krene da se radi po hitnom postupku, je li tako, ali da postoji jedan kontinuitet. I došli smo do otprilike nekih ovako zaključaka da su to pre svega pitanje države, uređenosti države. Jer, znate, ne možete ići predaleko ako ne znate ni gde su vam granice. Tako da to je ključni problem. Nemate ličnu kartu. Mislim, nemate apsolutno, ne znate gde ste registrovani. Tako da, ako neke druge države taj problem nemaju, mi ga i tekako imamo i da je to jedna od stvari kojom mi i dalje moramo da se bavimo. Druga stvar je stvar upravo ovo o kojoj pričamo, to je kultura, identitet i obrazovanje, jer bez toga zapravo nama ni u jednoj oblasti nema budućnosti. Treća stvar je pitanje radne etike. I zapravo, kako smo ga mi tu nazvali, radnog morala ili radne kulture, a možda je to čak i najbolji termin. Pitanje radne kulture koja je, nažalost, kod nas na jednom prilično nezavidnom nivou. Znate, ona čuvena koja kaže, ne mogu ja toliko, kako beše, malo da radim, malo da, ne, koliko ja da me plate, koliko ja mogu malo da radim. I s jedne strane to je razumljivo. Kako da vam kažem, nije ovdje ideja da mi sad ne razumemo narod oko nas. Mislim, to bi onda značilo da ne razumemo sami sebe. Nismo pali s Marsa. Apsolutno. Znači, mi apsolutno, ja zaista i svi mi razumemo zašto narod tako razmišlja. Utoren je prosto u to, nema poverenje. Nema poverenje ni da se obrazuje. On će reći, počekaj, zašto bi se obrazovao?
Zašto bi obrazovao svoje dete kada je to prvo dete mi je završilo fakultet, ne može da nađe posao. Ili radi u kiosku, ili ne znam šta već. Šankire u nekom kafiću, ili ne znam, ili je recimo bio toliko ambiciozan, pa je na kraju otišao iz ove zemlje i sad živi negde u Australiji i onda majka vam kaže, pa eto ja ga ne viđam već 5 godina, retko dolazi kući, izem ti visoko obrazovanje. I sad vi tu ženu, kako da vam kažem, ne možete da ne razumete. Ali s druge strane mora zaista da se upravo preko sredstava medija i preko govora svih, bez obzira koju političkoj opciji pripadali, zapravo afirmiše. Da se afirmiše proces kulture, da se afirmiše proces obrazovanja, jer bez toga neće biti ni ekonomije, neće biti ničeg, neće biti čak ni bezbednosti. I to je bila naša 4. tema zapravo. Ekonomija, pre svega s jednim dobrim osvrtom na poljoprivredu, koja je apsolutno neiskorišćena, ili iskorišćena na jako loš način, lošom privatizacijom, koju, mislim, mi dajemo našu zemlju, koja je očigledno jako dobra, dajemo strancima na korišćenje. Mislim, nema ja ništa protiv da se daje bilo kome. A što nismo mi koristili do sada? Ali ne razumijem zašto mi ne koristimo. Jer mi to onda kažemo da smo mi nesposobni. Pa izgleda tako. Pa znam, ali onda neko kaže, neki izađe na televiziju i kaže, gospodo, mi smo nesposobni, mi dajmo nekom drugom ovo. Ali ne, taj će vam reći, ne, mi smo najsposobniji, mi smo ti koji treba vodimo državu, a onda 3 meseca nakon toga kaže, pa ne, mi ne možemo ovo, to će neki Arapin, ili to će neki Hrvat, ili to će neki, nema pojma, Kinez, Rus, sve jedno. Znači, nije mi zaista jasno zašto to neće neko odavde. A tvrdimo da imamo sposobni. A komu je branio do sada? A tvrdimo da imamo sposobni ljudi. Ja mislim da mi to i tekako možemo da radimo odavde, samo treba da se opet vraćamo stalno na isto, samo treba bolje da se organizujemo. Pa dobro, ako nas imamo jedan sindrom, kad god neko uspe, kada nekoga, da ne pominjemo imena, nećemo da pominjemo imena, ko su ljudi uspešni i u Vojvodini, obrađuju, imaju, odmah je lopov, odmah je tajkun, odmah je... I to je jedan manir koji nije dobar. Nije dobar, apsolutno, i to je ono isto što je bilo govora. Vidite, idete direktno na teme koje su bile na našoj izbornoj skupštini, a niste bili, niste ni mogli da... Bilo je zatvoreno za javnost. Bilo je zatvoreno za javnost. Ali to je takođe bila jedna od tema o kojoj se tamo govorilo, a to je zapravo da u Srbiji nemate nijedan politički subjekt koji je zapravo na jedan dobar i pravi način zaštitnik domaćeg kapitala. Vi imate razne subjekte koji su zaštitnici regionalnog kapitala. Znate koji je, sad da opet ne idemo direktno. Imate ovde zaštitnike kapitala Europske unije. Imate da zaštitnike neke čak i kapitala iz Ruske federacije. Ali nemate zaštitnika nekog ko će biti zaista zaštitnik onog dobrog, zdravog domaćeg kapitala. I onda kažemo, pa mi radimo u interesu Srbije. Stranke rade, pa nisam siguran. Zaista nisam siguran. Mislim, siguran sam da tamo postoje pojedinci koji žele da rade u interesu, ali očigledno ih je neko prevario. Očigledno ih je neko prevario i ubedio ih je da ako rade u interesu nečije tuđe privrede, radit će u interesu građana Srbije. Mi smatramo da zapravo ako radimo u interesu srpske privrede, radit ćemo u interesu građana Srbije. Pa bez obzira ko vodio tu srpsku privredu. Nema veze, nek dođe bilo ko. Nek dođe neko, dakle god hoće, ali nek u Srbiji otvori svoju kompaniju. Nek u Srbiji otvori svoju kompaniju, nek i tu registruje, nek ovde plaća poreze, nek ovde zapošljava ljude, nek ovde to razvija, a ne da dođe na 2-3 godine, znate, tu nešto napravi neko zamešateljstvo, nešto rasproda, nešto tu već uredi i on ode. I ostavi neke ljude i tako dalje. Znamo i sami šta je bilo s ovom nesrećnom privatizacijom kad je krenula da se događa. A zapravo, koji je to bio potencijal države? Koja je potencijal bila ta privatizacija? To je moglo se napraviti čudo. Ova država bi danas mogla da bude, ne znam, da prosječna plata bude 4 puta veća. Dobro, sad smo... Ali dobro, to je, da se ne vraćamo... Imamo još jedan problem u toj gomili problema, to su banke. Danas sam sad čitao informaciju od ministra financija Hrvatske, Linića, koji kaže, ja više s bankama neću da razgovaram uopšte. Vlada će Hrvatska doneti zakon i to je to. Vi odete, ako je Raiffeisen, bilo koja druga banka, ima pravila igre u Dortmundu, što i nema i u Novom Sadu. Što ja i vi uzimamo kredit da bi počeli da radimo, da bi se bavili privredom, naše pare su 5 puta skuplje nego u zapadnoj Evropi. Naše pare su najskuplje. Najskuplje u Evropi. Evo, to mogu reći s dve strane, kao neko ko je predsjednik partije pod imenom Treća Srbija, mogu vam reći kao neko ko se bavio već 12 godina preduzetništvom, da su naše pare ubedljivo najskuplje. I za to postoje dva razloga. Jedan razlog je prosto taj neki kreditni rizik koji naša zemlja ima. Koji je rizik? Pa svi plaćamo koji stoje osnovno. Ne, Janka, znači to tako će vam reći banke, to tako jeste. Znači prosto postoji neki kreditni rejting države. Tu naravno ima problema, ne znam, to većina javnosti pretpostavljam da ne zna. Ko određuje kreditni rejting neke države? Isti oni koji određuju kreditni rejting neke kompanije. To su privatne kompanije, tako, mahom iz zapadne Evrope, koji određuju kreditni rejting neke države. I naš kreditni rejting, ne bez razloga,
To isto moramo da znamo. Ne bez razloga je jako loš. I koji je razlog? Razlog je jedna politička nestabilnost. Jer vi ovde nemate kontinuitet. Kako dođe koja vlast, ona tako menja neku politiku. Nulta godina. Menja ništa, od nje sve počinje, pre nje nije bilo ništa i tako dalje. Naravno da je to rizik. Naravno da je to rizik za banke, za plasman novca i tako dalje. Onda naravno da vaša zemlja ima visok kreditni rating. Međutim, ja mislim da je to manji problem. Veći problem je jedna nevjerojatna alavost koja je dozvoljena. Prosto kad vi, znači, zakonima dozvolite da neko bude alav, a banke prosto po svom principu delovanja jesu takve. Prodavnice para. Tako da onda ako vi to dozvolite, kako da vam kažem, zašto to neko ne bi radio? Tako da ja u ovom slučaju ne bi nešto krivio specijalno banke. Banke samo rade svoj posao jer im je neko dao da ga tako rade. Krivio bi onog drugog koji je to dozvolio. Zato sam pomenuo malo čas ministra financija Hrvatske. Tako je, znači, ko je to dozvolio, a nažalost mi vrlo dobro znamo u Srbiji je to dozvoljava jedan čovek. Da ga sad ovde ne imenujemo, jer nećemo, rekli smo da takvu emisiju nećemo voditi. Jedan čovek koji je do skora bio u vladi više nije, znači on je to dozvoljavao. Vidjet ćemo sad šta će biti s ovom rekonstruisanom vladom, gde više taj gospodin, to posle 1000 godina nije u vladi. Kakav će biti odnos prema bankama? Banke treba da postoje. Banke treba da rade. Jer bez banaka, kako da vam kažem, bez banaka i dobrih kredita nema razvoja ekonomije. Znate, suludo očekivati da vi možete da iz nekog sopstvenog kapitala idete napred, da gurate napred i tako dalje. Međutim, ako banke očekuju da će oni moći još dugo ovde da tako, eto, sa visokim kreditima rade, pa oni više neće imati od koga da uzimaju to. Oni više neće imati... Pa već se polako zatvara krug. Apsolutno, oni odavno više profit svoj ne ostvaruju preko privrede nego preko građana. Znate, ja znam statistiku pre, recimo, 2 godine. Znate koji su bili krediti koji su najviše traženi od banaka? Keš krediti, najnepovoljniji, s onim kamatama preko 20%. Keš krediti, i to su ljudi mahom uzimali da bi išli na letovanje. Znači, ljudi su mahom išli na letovanje s tim kreditom i to su bile kamate preko 20%. Pa nema, to mora, to kaže, to se lepo zabrani. Kaže, gospodo, nema. Pošto već ne možete narodu da kažete, nemojte ljudi uzimati te kredite, to ne vredi očigledno, da kažete bankama, gospodo, nema keš kredita. Zdravo. I onda nema više, znate, to se događa, ljudi su bukvalno zapadali u dužničko ropstvo, jer su odlučili da idu na more. I naravno nisu baš, kako već kod nas ljudi onako ne vole baš da čitaju one papire kako treba, kako banke vole malim slovima da štampaju, pa to većina ljudi ne vidi. Oni nisu ni bili svesni zapravo od samog starta koja propast njih čeka. I šta će biti kad oni pozajme recimo 1.500 eura u dinarima i kad to vraćaju, ne znam, narednih godinu dana, zapravo da će oni vratiti... Puta 2, 3. Pa, otprilike. Da. Ajde sad jedna tema koja je bitna, politički i najbitnija, to je problem Kosova i Metohije. Imali smo Briselski sporazum koji je takav kakav jeste, koji je dvotrećinskom većinom usvojila Skupština Republike Srbije i vlada, izbori idu i to je to. Stav vaše partije? Pa stav naše partije po tom pitanju vrlo jasan. Mi nismo podržali i prosto nismo podržali, ako mi nismo u tom trenutku bili parlamentarni, ali mi prosto imali smo vrlo jasan stav po tom i saopštenje da mi ne podržavamo Briselski sporazum i tražili smo u trenutku kad je on čak i potpisan da se stavi neka vrsta moratorijuma na to i da se prosto odloži, da se napravi jedna vrlo široka diskusija na tu temu, jer po našem mišljenju to je dosta urađeno na prečac, na brzinu je to nekako smuljano. Tako da naš stav po tom pitanju je vrlo jasan, znači mi nismo za Briselski sporazum, ali nismo ni oni koji ćemo sad da teramo ljude na ulicu, na barikade, na oružje, da ih zovemo i tako dalje. Jer ono što sam pričao na početku, ideja Treće Srbije nije da deli ljude, jer to je najlakše, nego ideja koliko god je to moguće, a uvereni smo da je moguće, da ih nekako spajamo. I da nekako da ih spajamo pre svega na nivou dijaloga, pa se nadamo da će iz tog dijaloga proizići i neka ideja, a iz ideje i neko konkretno delovanje. Što se tiče izbora na Kosovu, koji su sad bili i koji će biti, tu je naš stav također na toj liniji, a to je da vi prosto ne možete, znate, vi tamo imate srpski narod jedan, a političkih Srba imate više. Pre svega imate političke Srbe sa juga i političke Srbe sa severa. Kao što ne možete okriviti političke Srbe sa juga što na izbore izlaze, jer da ne izlaze oni ne bi postojali dole, tako ne možete okriviti ni političke Srbe sa severa što na iste neće da izađu. I sad terati ove gore da izađu, a ove dole da ne izađu,
ili terati sve da izađu, ili sve da ne izađu, a opet to sve raditi bez jednog širokog društvenog konsenzusa o najvažnijoj državotvornoj temi i jako neozbiljno. Znate, mi možemo možda da dozvolimo sebi da se delimo po, ne znam, pitanjima da li je neko za kralja ili nije. Možemo možda da se delimo po pitanju da li je neko za visoke stope poreza ili malo niže. Možemo da se delimo da li neko navija za Zvezdu ili Partizan. Za potrošnju ili štednju. Tako je, za potrošnju ili štednju. Tako postoji sigurno jedan čitav spisak tema gde je legitimno da se mi podelimo, ali postoje neke teme gde mi smatramo da je apsolutno i krajnje neozbiljno da se mi kao društvo delimo. A to je pre svega pitanje Kosova i Metohije. A mi smo dozvolili, ne da se podelimo po tom pitanju, nego da, evo, na kraju ispalo, po svim ovim silnim saopštenjima koji su bili posle lokalnih izbora, dole se će neko reći, pa to nisu lokalni izbori, to su lokalni izbori šiptarski i tako dalje, ali, ajde da kažemo, posle izbora koji su bili na teritoriji Kosova i Metohije, ispalo na kraju da zapravo su svi Srbi Tačijevi. Da je i vlada u Beogradu Tačijeva, ali da su ovi koji su bojkotovali izbore Tačijevi, jer su tako ovi drugi govorili za njih. Tako da su jedni i drugi optuživali da su Srbi Tačijevi. Pa da li je to normalno? Da li je moguće da su i jedni i drugi Tačijevi? Pa nije moguće. Ali ne da je moguće, nego je očigledno tako da su se Srbi na taj način podelili. I to je katastrofa. Potpuna. To je jedna, ne samo katastrofa, nego to je jedna ozbiljna nacionalna nacionalna državotvorna jedna katastrofa. Šta smo mi sebi dozvolili? Na koji način da se podelimo oko najozbiljnije teme? I znate, ako se... Izvinjam se, a to nije od juče, to traje 50 godina. Ne, to nije juče, naravno, ali kako da vam kažem, to nije od juče. Ali situacija nije bila ovako ozbiljna. Znate, nije nikad bila ovako ozbiljna i ovako direktna. Znači, pretnja i sve ostale stvari nisu nikad bile tako direktne kao što je to prethodnih 10 godina. I onda bi u normalnim zemljama očekivali pa rekli, pa dobro, čekaj, stani sad, ako smo se delili do 50 godina, sad su stvari mnogo ozbiljne, ajde se delimo u budućnosti. Ajde sad da se dogovorimo, pa šta god da se dogovorimo. Ali gde za toga stoji celo društvo. Međutim, do toga nije došlo i nešto mi ne liči da će doći. Ali okej, mi ćemo i na tu temu da se bavimo. Ja mislim da ćemo negdje do kraja godine sigurno izdati neki spisak mera šta Srbija to zapravo treba da uradi i šta je to najbitnije. Ono što mi smatramo najbitnije da narod dole ostane da živi. I da je jednostavno vrlo, negde čak i neumesno da se iz Beograda ili već odakle iz Srbije, ovog centralnog dela, nameće njima šta će oni da rade. Znate, zato što je lako govoriti sad meni iz Beograda, vama iz Jagodine ili ne znam trećeg, tako mećem iz Novog Sada, šta sad vi treba da radite. Oni dole mnogo bolje znaju nego mi šta će oni da rade, a na nama je da ih u tome podržimo i da se dogovorimo. Jer ono što je ključno, samo još par rečenica, ključno je zaista da ljudi dole ostanu da žive. Ali ako Srba dole ne bude bilo, onda kako da vam kažem, bilo koja politika izađe na izbore ili politika ne izađe na izbore, onda više nema nikakvog smisla. A nisam siguran da se neko bavi ozbiljno tom temom. Kako mi da pomognemo da Srbi dole ostanu? Šta mi to njima možemo da ponudimo odavde, a da oni dole ostanu? I kako da se pre svega tim ljudima koji su dole još uvijek ostali, zaista je na jedan čovečanski način zahvalim. I nemaju nameru da ostanu, na jedan čovečanski način zahvalim, jer oni su zaista najveći mogući heroji koji trenutno žive u Srbiji. Jer su ostali dole. Nisu pobegli ni drugi. Da. Sada protiću, ono što nas čeka neminovno, kad govorimo o politici, o izborima, su izbori za grad Beograd. To će očigledno doći početkom naredne godine, sad ide ona privremena uprava, sad to manje bitno. Dakle, Treća Srbija, da li će izaći na te izbore, da li ćete vi biti kandidat za gradonačelnika Beograda? Treća Srbija će definitivno izaći na te izbore. Mi preskačemo izbore na Voždovcu, tu nećemo izaći iz nekih taktičkih razloga da bi stigli da se što više pripremamo za izbor u Beogradu, ali na izboru u Beogradu definitivno izlazimo, a o tim nekim stvarima, ko će se kandidovati, šta ćemo i tako dalje, to ćemo kad izbori budu raspisani. Dakle, razmišljate vi o tome? Apsolutno da razmišljamo, ne samo da razmišljamo, nego mi od sledeće nedelje krećemo u predkampanju. Znači u kampanju, prekampanje, pošto se zna. To su jedini izbori u Srbiji za koje pouzdano znamo da će biti. Za sve ostale je to već nivo otrača do istine, ali za izbor u Beogradu to je jasno, privremena uprava kreće za 5-6 dana i rok je, koliko ja znam, 120 dana od trenutka privremene uprave da izbori budu, da se izbori zapravo ne da budu raspisani, nego da izbori budu realizovani. Tako da to očigledno će biti neka polovina marta meseca ili možda nešto ranije kad će ti izbori biti. Tako da mi definitivno na te izbore izlazimo. Sledeće nedelje ili već nedelje poslednje ćemo izaći pred građane sa naših 10 tačaka o razvoju Beograda, daljem razvoju Beograda
I zapravo ono što je naša ideja da ne samo na nivou Beograda, nego na nivou cele Srbije, jer mi smo sad stranku promovisali mahom jednim delom većinski u Vojvodini i u jednom delu Beograda i sad ćemo prosto krenuti do nove godine zapravo da to idemo po celoj Srbiji. A što se tiče Beograda, kažem, znači ono što isto, znači krenut ćemo prosto prezentujemo naš program građanima i da prosto vidimo kako građani, ne samo kako građani reaguju, znate, do duše to u Jagodini nekako mi deluje da idete po tom principu, da ne idete samo građanima da prezentujete šta pričate, nego da negde u nekim slučajima građani poslušate. Znate, vas u partiji nek vas ima i 1000 u nekom odboru, a građana možda ima u toj opštini 100.000. Pa je logičnije nekako od ovih 100.000 ima nekako, ima širi opseg, jel tako, ne samo interesovanje, nego širi opseg shvatanja nekih problema koje vi možda nemate na radaru, što se kaže. Tako da, to je neka sad sledeća naša tačka za Beograd i ono što je važno, mi ćemo se truditi ne samo u Beogradu, nego generalno u celoj Srbiji da ponudimo neku vrstu razvojne politike. Baš smo to pričali pre neki dan na našem predsedništvu stranke, a to je da zapravo bilo koja tema u Srbiji koju se uhvatite, ona mu dođe socijalna tema. Jer kad nemate novaca, onda čega budete obrazovanja, ekonomije, kulture, bezbednosti, mi na kraju doćemo da je to socijalna tema. I sad, naravno, vi se to tema možete baviti na jedan socijalni način, ali on obično bude kratkoročan i on je tu da nekako krpi neke rupe. Obično tako se na kraju taj socijalni način završi, a ono što ćemo mi pokušavati da radimo, to je zapravo da svim tim istim temama koje možda jesu socijalne, prilazimo na jedan razvojan način. Jer samo putem razvoja određenih oblasti vi ćete zapravo socijalni problem rešiti dugoročno. Da. A vi lično razmišljate, da li vi lično razmišljate o mestu gradonačelnika Beograda? Pa to će da odluči gradski odbor. Odluči gradski odbor kako vi razmišljate? Neće, pa ne. Ja razmišljam, kako da vam kažem, da Beograd zaista treba da krene da vodi neko ko zna, ko pre svega poznaje onako suštinski duh Beograda. Jer duh Beograda je jedna zaista specifična stvar i to je jedan jako velik grad. I nažalost vidim da sad postoji gomila nekih novih, eto tako, što građanskih inicijativa, što partija, koje pokušavaju da svedu Beograd na komunalne probleme, znate, da li ima tamo šahte ili nema, da li, ne znam, ovde ima vode, nema vode i tako dalje. Što je isto bitno, naravno. Ne, naravno da je to jako važno. Međutim, ako mi sedemo sve na to, opet će nedostajati ovo o čemu ja pričam, a to je razvoj. Znate, vi morate razvijati Beograd i ne samo Beograd zbog Beograda, nego mi ako budemo razvijeli Beograd, onda će Beograd zaista moći da bude istinski lider Srbije. Pa da razvijeni Beograd zapravo krene da razvije Srbiju. I da onda ne bude samo razvijen Beograd, što je danas slučaj, nego da budu razvijene i ostala mesta. Da bude razvijena cela Srbija. Kogod se bude pojavio sa tom inicijativom, moćemo da razgovaramo, da sarađujemo. Ja za sad takvog nešto ne vidim, ali nije isključeno da će se on pojaviti. Ako se ne pojavi, tu smo mi da se kandidujemo. Da. I moje posljednje pitanje večerašnje emisije, zašto bi ja glasao za vas? Pa zbog svega ovo što sam rekao u emisiji. Bar to. Dobro. Hvala što ste bili gost Palme Plus. Hvala vam. Poštovani gledalci, bila je emisija Politikom televizije Palma Plus. Moj vaš večerašnji gost bio Aleksandar Protić, ja sam Stevo Griknić i hvala vam na pažnji.